Se čujemo, nisam uključio, dečko. Evo ga, jedan momak trenira, idemo vidjeti da li je spreman za izazov. Sorry, Buraz, šta treniraš? Da. Imaš možda minutu za neki izazov ako si zainteresiran. Dobro. Ok, prvo, znači za tebe imam jedan poklon. IHSV i tamo se snima, je to u redu? Dobro. Za tebe imam, znači IHSV od Kinder jaja, a sada ide izazov. Koliko zgibova napraviš, toliko ti ja ovo pomnožim i toliko dobiš proteina. Dogovoreno. Znači koliko možeš zgibova, koliko ti je maks? Ne znam. Ajmo reći 8. 8? Ajde, Bura, sretno. Ja ti brojim. Čekaj, ćeš raditi prema tamo, prema kameri? Ajde, dogovoreno. Ajde, to je to. Ajde, idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ajde. Ajde. 9, ajde. Aka čas, Bura. Znači, napravio si ih 9. Pobjedio si 9 proteina, okej? Kako sam se zadihao, Uzet ćeš mi sve što imam, dečko. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šta, jedan mi dugo još? Može shaker umjesto, može shaker. Ajde, dobro. Da li si voljan probati jedan Kinder Whey, znači iskreno reakciju?